Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji zadatak jeste da iskrojimo bluzu koja ima nabore oko vrata, odnosno oko vratnog izreza. To je takozvani cowl neck dizajn. Da bismo dobili ovaj elegantni dizajn bluze, mi ćemo primeniti na osnovni kroj za prednji deo bluze, primenit ćemo tehniku splash and spread method, odnosno tehniku raseci i raširi. Za one koji me prvi put gledaju, ja sam već jednom napravila video kada smo koristili tu istu tehniku. Stavit ću taj link u opis ovog videoklipa. Isto tako ću staviti i link za moj video o tome kako se pravi osnovni kroj za bluzu. Naravno, kao i za video kako se uzimaju mere za one koji to ne znaju ili za one koji me prvi put prate. Što se tiče zadnjeg dela bluze, njega nećemo modelirati, nema potrebe za tim. Dakle, pravimo izmene, odnosno modeliramo samo prednji deo osnovnog kroja za bluzu. Eto, to bi bilo to, pa da mi krenemo na brojanje. Prvo što ćemo da uradimo jeste da se oslobodimo ovog gornjeg ramenog ušitka. Da se papir ne bi previše presavio, raseći ću ga ovdje. I pravimo se kao da ovaj gornji ušitak više ne postoji. Također ćemo se osloboditi i ovog ušitka. Znači, sečem do apeksa, ne kroz apeks. Znači, sečem do vrha grudi. Kao što vidite, oslobodili smo se ramenog ušitka i ovog ušitka koji dolazi kod struka. Ovako izgleda torzo blok za prednji deo bluze kada smo se oslobodili naših ušitaka. Tako izgleda moj, tako bi nešto slično, verovatno sa manjim ovde ušitkom, trebalo da izgleda i vaš. Sledeće što radimo jeste opredeljujemo, odnosno kreiramo kako će da izgledaju nabori na našoj bluzi. Dakle, pravimo nabore, sledeće je da pravimo nabore na bluzi. Uzimam lenjer i povlačim liniju, pravu liniju. I sada ću to da rasečem. Sada je vreme da uzmem novi papir. Stavljam kroj pod pravim uglom. Nameštam ovo kako je rasečeno. Prvo ću ovo da fokusiram, da vidim da mi se ne mrda. Ovde sada merim razmak, isti da mi bude razmak za sve. Uzimam 5 cm, nameštam ovo ovde, zalepim. Sledeće opet merim 5 cm, označavam, pa ću tu da zalepim sad ovaj drugi krak. I treći. Ok. Odavde ka ovamo povlačim liniju pod pravim uglom.
ovo se ništa ne menja. Dakle, mesto gde će biti rame, rameni šav, ne menja se ništa, orukavlje, ništa se ne menja, sve ostaje isto. E sad, šta ću da uradim? Sada ću da uzmem ovaj papir i da ga presavim, ali prvo ću ovo sve ostalo da zalepim, da se ne pomera. To smo malo pričvrstili i sada ću ovaj papir da presavijem baš po toj liniji. I treba ga iseći. Sada sečemo, to će biti naš novi kroj. Ovako će izgledati, samo treba da ga isečem. Ovako izgleda naš novi kroj za bluzu sa naboranim vratnim izrezom. Ovo sam ovako napravila. Zašto? Presavila sam zato što će nam trebati tu. Ovde ja imam 9 cm. Moramo kako ćemo završavati vratni izrez. Znači ovo ovako će da se iseče na tkanini. Tako da znate, ovde naravno ćete porubiti, ovaj deo će ići ka ramenu. Vi možete da napravite da vama bude to i 10 i više santimetara, ali mislim da je 9 sasvim dovoljno. I evo, znači na kraju ovako izgleda taj naš kroj za bluzu sa naboranim V izrezom, odnosno vratnim, ja se izvinjavam, izrezom, koji inače zovu cowl neck, odnosno bluza sa kravljim vratom. Eto, to bi bilo otprilike to, to bi bilo sve za danas. To bi bilo to što sam imala da vam poručim, odnosno da vam prenesem od znanja za danas. S tim što opet hoću da naglasim jednu stvar. Širinu između krakova, na primjer, moja je bila 5 cm, vama može da bude više. Znači, ako želite da vam se materijal više naborava od ovog ovde primjera, a vi možete da izaberete i veću širinu, da to bude i 8 cm, na primjer. Takođe, kada sečete i pravite krakove, ne morate da imate samo 3 kraka, možete da imate nekoliko krakova, pa da ih onda raširite opet i mnogo više. Sve zavisi od toga kakav stil vi bluze želite da dobijete. I takođe, ne samo od toga, zavisi i od toga koji materijal koristite kada šijete bluzu. Tako da kada šijete ovakvu bluzu, uzmite u obzir na to koliko nabora imate, koliki je razmak između nabora i naravno koji materijal koristite kada šijete takvu bluzu, kakav stil želite i šta sa tim stilom želite da postignete. I eto, to bi bilo sve za danas. Naravno, ako vam se svidio video, lajkujte ga, obavezno se pretplatite, ako niste pretplaćeni, zapratite me. Znači i na YouTube-u imate link i za Instagram, možete i tamo da me zapratite. A mi se vidimo uskoro.